Dobar dan, anketa na jedno pitanje može. Može. Pričamo o životnim problemima. Koji su vaši životni problemi? Moj životni problem je proteza. Ja sam negdje ostavila protezu, nismo mogli da je nađemo. Gdje je? I došli smo da kupimo protezu, Zetija. Popusti, baba je malo ši, njoj je najveći problem njena proproteza. Ja ću da vam kažem šta je problem. Ova država. Hvala vam lipa. Da vam kažem, ej. Sve baba, jebem ti vaku, te televiziju, odoše. Pa su bezobrazni. Oj, ti, ko je briga za tvojom protezom? Sad je to najveći problem u ovoj državi. Ja sam trebao reći šta je muka. Ajde.